su naše šampionke, one su naše zlato, one su naše lepotice, one su naše košarkašice. Danas ćemo sa Jelenom Brooks i Nevenom Ivanović da igramo košarku. Članice naše reprezentacije su upravo da s nama, deset devojke. Ćao. Jeste dobro, jeste spremne za olimpijske igre? Odlično. Spremno. Može se reći da su spremni. Šta očekujete vi na olimpijskim igrama? Ja verujem da je očekivanje javnosti ovoliko kao i uvek. Od vas. Da, kao i uvek, da. Jeste, kao i uvek. Da smo sreže, pa da. So, da. S obzirom da smo osvojile sad i znamo da su očekivanje, tako smo nacije. Tako da to očekivanje su velika, ali idemo pune samopouzdanja posle evropskog, idemo na olimpijske igre i da damo sve od sebe. A šta će biti na kraju, nadamo se stvarno dobrom rezultatu. Prošli put je bila bronza. Ćemo sada preskočimo srebro na zlato ili šta ćemo? Evo, ja se ježem da pričam sama, to znači. Evo, vidim. Znači, da je to mogao što je malo hladno. Ne, nije toliko mi ta priča o vama. Svaki put se naježim, ono, sva se raspilavi, što bi se reklo. Pa sad kao će biti zlato. Objećaj mi za kameru. Pa to, šalimo se, kogod to kaže, šalimo se ako Amerika kojim slučajem ne dođe, onda možemo da ciljamo na zlato. Ali ovako, vidi, ako Amerika dođe, uvek su čuda moguće. I to je tačno. Prvo pravilo je da... Pravilo je da lotka prođe ovde. Kroz. Dobro, to je prvo pravilo. To je glavno. Da još možda me naučite vi o basketu. Prvo pravilo nikad neću naučiti. Koliko kalorija potrošite tokom treninga? Glavno žensko pitanje. Glavno žensko pitanje, ja imam ovaj... Evo, ti imam ovaj prstenčić koji može. Imaš prsten koji broje kalorije. Da, i onda ga ja tako stavim i uglavnom za jak trening može da se potroši jedno 800 kalorija. Ali aktivnih kalorija, ne računam sve ono ukupno. Nego to su one neke aktivne kalorije koje mogu za dobar marinin trening da se potroše. Do 1000. Do 1000. Ovo kad se upali kamera ne mogu da ubacim u kožu, znaš? Evo ga! Još malo, ajde! Ali neke onako srednje intenzitete je 600 kalorija. Što sam ja stvarno pratila od kad sam uzela ovaj prsten, pratila sam baš da vidim koliko se potroši na jednom treningu. Imaš ovako da šuteš i da gađaš, ajde! Da šuteš i da gađaš, znaš kako su nas učili kao deca? Ovako gađaš ovaj ćoša gore, gornji ćošak. Ajde, ja sam to učili, ja gađam, ali mislim. Eto. Pa vidiš. Nisi ga pogodila, ali to. Ide mi. Ide ti. Mi smo ono srčane, borbene, tako ono, igramo uvek do posljednjeg trenutka i momenta i to je ono neka slika koja krasi nas, a i ženski sport naš. Nemamo te atraktivne poteze i to, ali igramo s mnogo emocija. Mi smo baš emotivne, stvarno. Možda se to ne vidi. Jeste, ja kad pričam o ženskoj košarci, kažem ja tijela ježem. Inače, za sve ostalo sam kao okej, a ženska košarka je kao... Da, i to je neka ono naša slika zadnjih par godina. Devojke, hvala vam puno. Želimo vam mnogo sreće na predstojećim igrama. Mi ćemo svim srcem, verujte mi, da navijamo za vas. Ja ću makar svaki put da se naježem kad pročitam nešto ili vidim nešto. Hvala vam još jedno što ste izdvojile vreme za nas. A vi, naravno, pratite olimpijske igre i navijajte za Team Srbija.